teme konferencije Bezbedni i zdravi majke i deca su kvalitet života, pravo na zdravlje i bezbednost, prevencija povreda i nasilja kao osnovna ljudska prava. Predavači tokom dva dana su eminentni profesori iz 10 zemalja članica međunarodne mreže bezbednih zajednica. Glavna meta za bezbednu zajednicu uvek su bila deca i porodica. U realnosti to su majke, jer očevi dolaze i odlaze. Zato su tema deca i majke. 45% ozleda događa se baš ovoj grupi. Zato je ova konferencija važna. Konferenciju je otvorio predsjednik Skupštine grada Siniša Sević, koji je rekao da Novi Sad rado učestvuje u radu ovakvih skupova. Novi Sad je se oduvek intenzivno bavio i bezbednosti i prevencijom nasilja i prevencijom bolesti zavisnosti. Mi smo nedavno bili domaćini jednog skupa koji se odnosio na bolesti zavisnosti, a vidjet ćemo i danas kroz ovaj program i kroz teme koje će stručnjaci iz ovih oblasti kojima će se oni danas baviti, da se tu sem bezbednosti u smislu nasilja pominje i povređivanje dece, slučajna, odnosno zadesna trovanja, da se pominje nešto što je vrlo čest problem savremenog društva, a to je zavisnost od sportskih kladionica i klađenja. Nažalost, u Vojvodini kao i u celoj državi beleži se porast nasilja u porodice, zbog čega u sigurnim kućama uvek ima štićenika. Zato je potrebno koordinisana saradnja svih institucija. Sve službe moraju odgovorno stvarno da rade, od socijalne službe, zdravstvene službe, tužilaštva, policije. Znači da svi imamo onu društvenu odgovornu svest kad vidimo neko nasilje ili zločin, da jednostavno prijavimo, da ne ostanemo nemi, da skrivamo poglede i okrećemo glavu na drugu stranu, jer nikad ne znamo kome ćemo na taj način doprineti sigurnosti, bezbednosti, a da ne kaže možda i spasiti život. Inicijativa na unapređenju zdravlja i kvaliteta života, prevenciji povreda i promociji bezbednosti baziraju se na strategiji Svetske zdravstvene organizacije Zdravlje u 21. veku.